Ești pe minus de sramotul. Des odeverințe. Ce comportament voi țeață ia cu el? Ne sunt nică ca țeață. Aha. Da? Pașta simia, da? Siena nesimțită. Da. Ia cu el. Uh-huh. Не си мцита. Да, и мој муж не... деда, и не припознаеш да. При црквом, да. При ти имаш мужа, ја немам, да. Ја имам буца. Ага, и моја деца су укоќени, да. То си ти рекла, то не си. То не сам ја рекла, то сте ви рекли. Кој ја рекла? Не, ја мислим, че сум сваки пут с тобом говорила јако лепо. А ти сваки пут кад ме видиш ме евитираш. Ти имаш проблеме. Ја имам проблеме. Кандуј се јако добри, цецо, на све. Имаш проблеме на мансарде. Кад си нашла Доринела, си пошла лошим путом, да знаш. Не баш верувам че се пошле лошим потом. Вие сте пошли. Нема што да ја питам. Питај си маму и нен. Што да ја питам? Какви компортаменти имаш? Какви компортаменти? Какви компортаменти, не разумам. Овој е компортамент при овие два девички. А, па не те брига за овие две, че сум плюс, не? Че имам четири, да, сум плюс. Па да, то ти велиш, че сум плюс. Па ти велиш, тако вели. Па имаш вид за те, можеш две, кад имаш време за кампања. Јако лепо тебе. Baš lepo. Ja sam tebe jako prečetala i admirirala. I sam ti i rekla. Ti mene ne. Aha. Niti ja tebe. Aha. Pa što vam činil, Dorinal? Kako zlo? Njeno ponašanje. Koje je ponašanje? Da činim kompetentno. Koga? Koga činil? Kaži mi koga. Svi. Zašto će smo teli gradinicu s program prelungit? Koja ti problema? Kako gradinica? Ali tvoj turvin ovaj vas je baš bil bez veze. Baš je bez veze. Ti za mene više nisi. Si unulita. To pojavi jako mnogo. Apsolutno. Što se tiče familije. Aha. Što se tiče relaciju po mamu i si jednako. Kako sviđa to cijelo. Nemaš da ti sramota tebi na ovaj komportament tvoj. Na tvoj ovaj. Ti da staneš. Ti meni ne znaš da povedeš da staneš. Meni ne si mama. Možeš da mi kažeš kako hoćeš. Ja ne sam angažata tvoja ovde. Baš će jako sludno tebe. Jako, jako sludno. Ne sam si čekala. Da kažeš za mene će sam ukotila decu. Da si ne asumiraš. Da, da odgovaram. Ja to nisam rekla nikom. Okej, okay. Ja pa nisam rekla će si ti inkompetenta. Sam rekla tebi. Ti si napisala sa svim kompetenta. Tebi, tebi sam rekla personal. Ne si rekla koje ekscepcije. Okej, okay. Koje ekscepcije. Da, aha, si da. Ja. Si se sjetila. Trebalo da mi pitaš. Mariko, ja sam tvoja tetka, ceca, što sam ti. Kaka sam, ja sam inkompetenta. Ti kako si dodila komandu, si malo vjerojatno. Sigurno, će za to treba da su otvorena. Koji dođe kod mene u radu, taj pa ima vrat otvorena. Ja sam došla kod Petra za deverincu i vas ste činili intencionat kako da dođem ovde i da počneš da turviniš sa mnom. Ja sam došla za deverincu za apiju. S dve divičke male, sam onila... Da potpišeš čerere. Da, no, da potpišem čerere. Da, i zašto si počela drugi turvin koji nema ništa vezu s što se dešava ovde? Okej, okay, pa si rekla će ti se odonodiš od mene, će ne sam ti nikog... Okej, okay. A pa do, sa žal što ne si ispočetna, što ne si vrgla drugi da potpišem. Kad taka sam ti, o, ti tako skrba od mene. Ne možem da metem druga da potpišem. Aha, pa do, pa potpiši. Se nadam će si ponosna za što si učinila. Nenormalno na instituciji ovako, dođem da seniramo deverincu i da počme da mi poveda stvari ma, personalne. Marika, to je tvoja stvar, ti si... Ja sam došla za deverincu, da, zapio. Da, da, pa vidim će... Pa počela da mi pa, poveda će ona mi ne tetka, će sam pa, se činila... Pa to je... Pa ja nisam došla da govorim, ona je da došla personal, dugo da mi kazala. Ti da nisi sedjela na turbinu. Ja nisam sedjela, mi rekla da čekam. Pa, imate tu peo fantastik svi. Ja. Jako. Ja vidiš to je problema tvoja. Ja tebe ti si mene vređala svoj. Ja ne sam mi vređala nikad. Pa kako sve postoje što si čina si me vređala. Ne, sam pisala ja vaše ime negdje. E, ba, za mene, za kneza. Aha, aha. Si pisala za kneza. I zašto ne se rešila niti dos od gradenicom? Zašto? To je problema vaša zapravo. Nije ta problema da se reši onda. Kada da se reši? S moje strane se rešila smo dalje. Ja bi da znam kada, od septembera da počne. Da, da. Kad dođe škola, škola ne došla. Škola ne došla. Aha, vi ne ste, no, ja, škola ne. Ja, koji, ti si tjela ja da si indesitem, jer je kukaj prostajke. Za koliko je teatr treba satvoriti? Za četiri, ti tjela. Ja da, kad dođe škola i mi prosi novci, nam da dam novci za ti četiri. Kad dođe škola, ti lepo, ja? Ne, kad dođe škola, ja ne znam. Kad dođe škola, pa direktora od škole je vaša konsiljara, vi bi trebalo da si se susinutate jedan druga. Ja mislim, čak ne znam, pa ne, ne, ja sam došla za deverincu kod Petra i on je odnesao, činil drugi ne,
И како цаца да ме атакира мене. Ја не разумам. Кој нешто друг ја начин? Зашто требало? Ја сам дошла за деверицу. Да, и зашто? И то ќе сме учинили да свршиме тој момент, тој е па еден побор. Сам бил термин до 7-го, Петар ми рекал да дојдем. Само рекал че не проблема. Су ме звонили од АПИ, грамада пут, имам и месажи, во рок сад учец како мај репеде. Термин у лимите 7 јуније.